sramota, bre! Da juče je bila godišnja, sad stojite ovde, bre! Sram vas bilo sve do jednog, bre! Nastavite se, bre, ovo jebena majku više, bre! Žena je izgubila dete, bre! Nastavite ovo, bre! Nastavite ovo! Šta gledate tu, stojite, bre, stojite, bre! Za koga, za koga? Šta ne gledaš? Šta ne gledaš sve? Moje dete ima u kući!